Vitamin C je jedan od veoma puno korišćenih i potreban je u osnovnoj suplementaciji, znači C vitamin potreban je svakome. Treba da znamo o C vitaminu da je otkrio Albert Szent-Györgyi i hemijski je to takozvana heksuronska kiselina, ali pošto su otkrili da je uzročnik bolesti skorbuta, onda je dat naziv da se zove askorbinska kiselina. Szent-Györgyi je C vitamin otkrio u paprici u Segedinu i posle nekoliko godina je otkrio da postoji još jedna materija koja, kada je zajedno sa tim C vitaminom, da bolje deluje na organizam. To su bioflavonoidi koji su pratioci C vitamina. On ih je nazvao P faktor zato što utiču na propustljivost kapilara i smatrali su da je to jedan poseban vitamin i tako su ih nazvali bioflavonoidi. Na kraju se ispostavilo da je to jedna ogromna grupa antioksidanasa koji povećavaju dejstvo C vitamina. Askorbinska kiselina ima dva izomerna oblika. Jedan je takozvani D oblik koji je veštački. Zašto? Zato što askorbinska kiselina se može u laboratoriji dobiti iz veštačkih sastojaka. Napravite hemijsku reakciju i dobijate veštačku askorbinsku kiselinu. Ta D forma može da izazove stvaranje kamenčića u bubregu i vrlo često maliciozni ljudi govore o tome kako ne treba uzimati C vitamin zato što oni mogu da izazivaju kamenčiće u bubrezima. Druga forma askorbinske kiseline je takozvana L forma. To je forma iz prirodnih izvora. L forma askorbinske kiseline nikada ne može da izazove bubrežne kamence, čak naprotiv se daje za rastapanje bubrežnih kamenaca. Uloga C vitamina inače u organizmu je ogromna. Pre svega je jedan prirodni antioksidant, aktivator mnogobrojnih enzima i sastojak je hormona. Izgrađuje kolagen u organizmu. Kolagen je vezivno tkivo koje, recimo, tako da kažemo da oblaže sve krvne sudove iznutra. Sprečava oksidaciju lošeg holesterola, takozvanog LDL holesterola i samim tim i aterosklerozu. Jača rad imunog sistema, deluje protiv stresa, sprečava nastanak nitrozamina u organizmu. Nitrozamini nastaju u organizmu ili se unose sa hranom i oni su veoma kancerogene materije i mogu da izazove rak. Dakle, C vitamin je taj koji neutrališe dejstvo nitrozamina da ne bi postali kancerogeni i poboljšava samim tim i ima ulogu da poboljšava upijanje hrane, iskorišćavanje hrane, upijanje gvožđa, kalcijuma i tako dalje. Šipak je najbogatiji izvor C vitamina. Znači, mi imamo C vitamin iz prirodnih izvora. Šipak stoji tu u tableti da bude prirodni izvor C vitamina, a bioflavonoidi takođe su delimično izvor C vitamina, a delimično imaju i samostalno dejstvo kako na krvne sudove, tako i protiv bakterija, tako i protiv maligniteta. Postepeno se oslobađa, znači kada popijemo tabletu od 12 do 24 sata cirkuliše krvlju, pošto je takozvani L oblik, znači ne može da izazove stvaranje kamenaca, svako može da koristi. Preporučuje se 1 do 2 tablete dnevno. Naravno, ako postoji velika potreba, da li je to osoba pušač ili koristi kontraceptivna sredstva ili je u nekoj bolesti ili je u nekom prehladnom stanju, onda treba primenjivati, može se primeniti i 3 do 4 tablete. Kome možete preporučiti C vitamin? C vitamin je izvanredan antioksidant i svakome možete preporučiti, ali može da posluži za prevenciju prehlada, može da se preporuči kod alergije, kod astme, kod prevencije katarakte,
od pre 6 meseci je objavljeni su rezultati istraživanja da su isključivo C vitamin davali u količini od 2 grama osobama koji su imali naklonost ka katarakti i C vitamin je sam odradio prevenciju nastanka katarakte, to je takozvana siva mrena, u narodu se tako zove. Izvanredno deluje protiv stresa, štiti od raka. Kod šećerne bolesti se preporučuje, možete preporučiti zbog toga što povećava dejstvo inzulina, znači šećeraši imaju bolji metabolizam šećera, naravno onda samim tim i sprečavamo nastanak komplikacija šećerne bolesti, snižava krvni pritisak. Bilo je takvih mišljenja da C vitamin nema nikakav uticaj na povišen krvni pritisak, međutim, istraživanja su pokazala da itekako C vitamin dovodi do snižavanja krvnog pritiska i ono što je jako važno, da sprečava nastanak ateroskleroze, znači osobe koje imaju problem sa masnoćama, C vitamin puno može da pomogne zato što C vitamin je onaj koji sprečava da taj loši holesterol bude oksidisan i bude zalepljen za zid krvnog suda da ne bi nastala ateroskleroza.